Imali smo razne mere u borbi protiv COVID-a. Svaka od njih i uz smanjenje broja zaraženih imala još jedan cilj. Porast broja vakcinisanih. Uvođenje COVID propusnica kao poslednje mere još jedan je pokušaj da se kroz vakcinaciju približimo kolektivnom imunitetu. A podaci ne lažu. Premijerka Ana Brnabić kaže da je pre uvođenja COVID propusnica u starosnoj grupaciji od 18 do 30 godina bilo oko 600 vakcinisanih dnevno. Nakon uvođenja COVID propusnica, prvo od 22 časa, stvari su se postepeno promenile. Taj broj se popeo na 1500 dnevno, dakle malo se više nego duplirao, a onda kada smo COVID propusnice pomerili na 20 časova, to je skočilo na 2000 dnevno. Ali, kao što vidite, dakle, ovo je pre, nedelja pre uvođenja COVID propusnica, a ovo je skok u nedelji nakon uvođenja COVID propusnica, ovo je praktično poslednjih 14 dana, dakle kada smo pomerili na 20 časova i sada to polako pada i sad smo otprilike na 1200 mladih vakcinisanih dnevno. Ipak, ni to nije zadovoljavajuće, jer bi čak i u tom porastu broja vakcinisanih kolektivni imunitet bio dugo nedostižan, kaže premijerka i najavljuje da će krizni štab odlučivati dalje, posebno tome da li se vreme njihove upotrebe ponovo mora korigovati. Sednica je zakazana sledeće nedelje. COVID propusnica je dala najbolji rezultat. Nažalost, ali je tako. Da vam sad pričamo priče, znate, mi ćemo da vas ubeđujemo, da pričamo, ne znam koliko možemo da stignemo do svakog studenta. Hoćemo da radimo, nije to nikakav problem, ali mislim da i ostatak sveta je to negde razumeo, shvatio i imajte na umu da niko to svojevoljno ne ide u to da kaže da su COVID propusnice uslov za bilo šta. Prvi veliki ispit mladi će imati za novu godinu. Krizni štab će odlučivati i o tome na koji način će se mere tokom dočeka sprovoditi i koje će važiti. Ono što je realno očekivati je da će oni koji imaju COVID propusnice imati i veću šansu da za najluđu noć budu na ulici. Ono što mogu da kažem to je da mladi koji su vakcinisani uz minimalno pridržavanje mera opreza koje treba naglasiti i vakcinisani i tekako ima potrebe i smisla da se pridržavaju, mislim da će moći da imaju novu godinu koja koliko god bila pod izmenjenim okolnostima neće biti značajno oštećena ovom situacijom. Dakle, nova godina možda za neke neće propasti. Za one koji dalje veruju da im je ispod časti da zavrnu rukav, predstoji sedenje ispred televizora i raniji odlazak u krevet.